Pa dobro, ovo su teške utakmice. Ovo je sedma u nizu koju smo dobili. Imali smo ta teška gostovanja do sada i ovo je ekipa koja je na dnu tabele i uglavnom treba psihološki spremiti našu ekipu za tako nešto. Teška utakmica, na kraju smo pobedili uspešno, kao što sam rekao, dali smo određenu minutažu ovim drugim igračima. Ta trka sa Pazarom ostaje i dalje. Mi smo opet na jednoj pobedi. Mogu da nas brinu samo ove povrede koje je Kužeta dobio u četvrtoj četvrtini i Kojić koji je dobio na početku druge četvrtine. To je ono što bi trebali što pre da zalečimo ako možemo u toku nedelje, jer nas očekuju stvarno teške utakmice, jedan ciklus teških utakmica. Gostujemo u Leskovcu, Zdravlju, pa dolazi nam ovde neugodna ekipa Žarkova, pa opet gostujemo u Lazarevcu koji se bori za opstanak i dolazi nam pre tog odlaska u Užice, dolazi nam Srbobran. Mi moramo što pre, ako je to moguće, da sačuvamo ovu jednu pobedu, da se borimo da pre ta dva gostovanja u Užicu i Pirotu imamo tu jednu pobedu na leđima da nosimo protiv Pazara i da se dobro i mnogo bolje pripremimo za ono što nas očekuje. Tako da, teških meseci i po dana ispred nas, ali dobro, dok god se mi pitamo, to je važno, trenutno imamo još šanse izglednih i probat ćemo da ovu uspešnu seriju nastavimo do kraja.